I kao što rekoh, milion puta do sada, što kasnije to masnije, što kasnije to ukusnije, molim lepo, molim lepo. To mi je super kad kažeš, stigli smo na kraju, a mi na početku. Ne, ne, na kraju naše današnje emisije. Da. A vidi sa jelom si uvijek na početku i kad završiš jelo... Opet na početku, da. Tako da... Kao što vidiš da je sve šareno. Aleksa, premiju razne vrste kolutića, raznih boja. Tako, Aleksa? Da, žute, tikvice, zelene, patliđan. A ovo što je najlepše od svega, što ovo ide u jedan veliki... Ja rekao rećeš najlepše od svega je što imamo kobasicu. Ne, ne, ne. Što se te estetike tiče, dakle, ovi kolutići idu jedan veliki kolutić koji se zove sač. Tako je. Tako da, a mislim, kako bi to jelo bilo kad ne bi bilo, recimo, ovakve kobasice. Recimo od divlje svinje, a Mičko? I blago je ljutkasa, samo da ti kažeš. Najlepše ti si pri kraju, jel? Što ni priprema, a ni samo spremanje jela, jel? Pečenje. Posebno kad imate nekog... Nije dugo. Posebno kad imate majstora za vatru, kao što ja imam, Dejana Šarković. Onda ti kažem, ja sam potpalio kamin. Jesi? Da. Tako da nas žare već. Kao što rekoh, ne brinem. Vidi, ja gotov. Evo ti siri seci ovako isto, što Tanja to bolje. Evo ga, jedan veliki kolutić. Hoćeš neki maslinjak od ulja. Vidi sad ovo. Dobro. Evo, gotovo. Jeste? Da. Evo, malo peršuna, samo nasvrskaj. A vidi, daj mi... Dobro, čekaj, samo da uzmem par. Ti pokažem šta mi je ideja pa da nastaviš, mislim da mi pomogneš i ti, ili tako? Ma sve ću ti pomogem kad... E. Čovječ, ima... Ovo ću ovako sad uraditi, vidi. Posolit ću tikvice i ovo malo ovako, pa ću posle staviti još, kako bi bilo dovoljno. Za početak solimo, pa posle dosolimo, jel? Jeste. Pa ništa bez tebe, čovječ. Džaba ovaj kupom. Ma iskreno ti kažem, mislio sam da si krenuo po čeri onaj što smo sad... Ne. Rekao, gde će sad čeri kad... Ali ti stvarno... I tu ćeš kolutove, da. Mislim, kako da ti kažem, ima dole ovog pelata, znači nema paradajza, ali hoću malo da, kako ti kažeš, da estetika bude, jel? Ma ti si vrekalj, čovječe, ja s tom problemu. Tako, kolutove ćeš mi dati isto, sve kolutove. Sve okruglo, pa na ćoše. E, vidiš, ovako ćemo. A ti ćeš mi pomoći isto ovo. Šta hoćeš da? Vidiš, i onda ćemo tako ići u krug. A unutra ćemo staviti kobasicu. Pa nisam mustru uhvatio šta je... Evo, evo, pogledat ćeš sve. Daj pare, daj, daj. Šareni sač. Šareni sač. Znaš, ne moraš sve da... Mislim, to nema šta da zoveš, to samo uzmiš i jedeš. Nemoj da zoveš. Vrlo prebavljivo. Sada ću ja staviti još, kad sve naređemo. Nemoj da ih sečeš, molim. Neću seći, kako seći. Hoćemo ko logoš kvatru napravimo. Da. Veliki si mag, veliki si mag, ali se ću. Jel spremno, Dene? O, da. U glavi ga onako. E sad ti malo popravi to. I, rekao si, nećeš od gore, samo dole da ti bude žarno, tako? Tako, tako. Da nas se mnogo ne zapeče. Aleksa! A sad trenutak istine. A sad trenutak istine. Da. Aj, ja... Mene je sramota kako mi dobra jeo kraj. Baš mi sramota. To je strašno. Biće te sramote kad budeš jeo, ili tako? Tad imaš najviše, tad se najviše stidiš. Biće me sramote kad mi budu prazno. Opa! Šta čekamo, sinko? Gde su tanjiri? Dakle, meni daj jednu od gore i daj mi ovu jednu saftanu kovajdu. A ja sam mislim da ti nećeš ovoj kobasici, jesu da si danas rešio da budeš vegetarijanac. Dobro, Aleksa, dobri smo čoveče. Da ne trošimo vreme. Ostaviti taj sač, vidimo se za 20 minuta. Koje si kobasice rekao, jedna je safta dole? Dobro. I daj mi jednu od gore za pečenu lepo.
Hoćeš malo sose još preko toga? Sapa? Pa da, paradajz. Pa, znaš šta smo stavili dole? A, znam šta smo stavili, nego... Može, ovdje. To. Ništa više. Ništa, znam. Ja tu znam. Ja... Da se mi odjavimo na vreme, posle... Pošto posle neću ovdje.